bih žela da vas pozdravim za početak u ime dva udruženja koje su organizatori ovoga skupa. To je Građanska inicijativa za neobaveznu vakcinaciju i Udruženje Pravo na izbor. Ovoga puta izašli smo na ulicu da iskažemo svoje neslaganje sa otimanjem, bespravnim otimanjem fizičkog integriteta građana, dakle kršenjem našeg osnovnog ljudskog prava i zbog donošenja ovog poslednjeg pravilnika koji je donešen tako kako je donešen, kojim su obuhvatili sve one kategorije koje do sada nisu bile obuhvaćene vakcinacijom, obaveznom vakcinacijom, da tako kažem, a to su trudnice, one žene koje planiraju trudnoću, to su hronično bolesni od najtežih bolesti, koji su inače kontraindikativna grupa koja ne treba da prima jedan takav eksperiment, kao i stari od 65 godina. Deca u Srbiji do prvog rođendana po njihovim preporukama kojima se obavezujemo treba da prime 18 doza protiv 11 bolesti do prvog rođendana. Dakle, onaj ko je to preporučio treba tih 18 doza da za početak sipa u jednu saksiju sa nekom biljkom da vidi šta će da se desi sa tom biljkom, pa onda da razmislimo da li ćemo to ubrizgati decu. Ali da ja ne dužim mnogo, pošto ima vas dovoljno, Bogu hvala da možemo da se izborimo za naša prava, ja ću prepustiti reč našim govornicima, mi smo se potrudili. Hvala vam na podršci. Među nama su danas i lekari, pravnici, roditelji oštećene dece, mislioci, slobodni mislioci, svi oni ljudi koji u Srbiji smeju da govore ono što misle. Molim vas da pozdravite jednog od njih, to je otac aktivista, on je hteo da ga predstavimo kao čoveka, Milivoja Mrdakovića. Hvala. Draga braćo i sestre, Hristos Voskrese! Dragi borci za ljudska prava, dobar vam dan i dobrodošli. Hvala Bogu, ima vas. Jel se ne čuje? Čuje se. Dakle, ovako, u Srbiji postoji jedna tema. Tema o kojoj ne sme ništa da se priča. To je, znači, tema koja nije za razgovor. Čim progovorite o toj temi, vi ste šarlatani, teoretičari zavere, neko ko diže paniku. O toj temi mogu da govore samo oni, neki u belim mantijama, koji nose razne titule koje su među sobom podelili. Ti neki, oni se razumeju u sve. Razumeju se u sport, u ekonomiju, u muziku, sve znaju. I jedino oni imaju pravo da pričaju o toj temi, o kojoj niko drugi ne treba da priča. Mi ostali u Srbiji, svi smo glupi, svi smo neradnici, svi smo beskorisne izjelice i nama je sve dato. I onih 100 evra koji su nam pre toga uzeli, ali i to je za naše dobro. Ti ljudi koji to rade, oni sebe nazivaju struka. Ta struka nam uređuje koliko ćemo da budemo blizu jedni drugih. I to je zato što nas vole, vole i nas i naše stare. Da ne bi mi morali, oni određuju kako ćemo mi da vaspitamo našu decu. Ako nisu zadovoljni time, oni će da nam je uzmu. Oni su stručni, oni su struka. Uče nas da je u redu biti peder i lezbejka. Uče nas da je najopasnije mesto koje postoji porodica. U porodici se dešava se nasilje, tako oni kažu, oni su struka. Za naše dobro oni nas uče da Boga nema, da smo postali od majmuna. Oni nam određuju kako i kada ćemo da se pričešćujemo. Oni to kažu zato što su se između sebe dogovorili da je to za nas najbolje. Oni su struka. A ako neko iz struke slučajno se odvaži i kaže nešto malo različito nego što kaže struka, on više nije struka. Struka će mu oduzeti pravo da bude struka. Zato što ne govori dovoljno stručno, stručnim terminima, i zato što ne govori frazama, a takav govor može ozbiljno da utiče na njihove finansije.
Struka će da ubaci u cevi naše reke. Glupo je ta voda da protiče. Kad čovek, životinje, biljke mogu da piju tu vodu da je koriste. Potpuno je to glupo. Struka će za naše dobro da nam objasni da je genetski modifikovana hrana za koju znamo da uzrokuje rak posle trećeg meseca korišćenja, ona će da nam objasni da je ona dobra. Zašto? Zato što je jeftina. Struka nam kaže, osiromašeni uranijum nije opasan. To što su ljudi koji su izloženi tome oboleli od raka, to je samo slučajnost, korelacija, za to dokaz ne postoji, rekla struka. Naše telo nije naše telo. Šta ima da bude naše? Kada struka treba da kaže da li smo živi ili smo mrtvi. Draga braćo i sestre, moje ime je Milivoj Mrdaković i ja sam čovek, kao i vi. Rođen sam slobodan i danas ovde branim svoje pravo koje mi je dato prvim udahom izvan majčine utrobe. Bogom dato. I tako kao slobodan urličem, mi smo ljudi i dovoljno smo stručni da govorimo o ljudskim pravima. Verujem da ovde među nama ima različitih ljudi, da smo svi različiti. Ima vernika, ima ateista, ima zvezdaša, ima partizanovaca, ima nekih za jednu stranku, drugi za drugi. Ali ono što nas sve okuplja, mi smo danas ovde da kažemo da je prisilna vakcinacija neprihvatljiva. Mi smo danas da branimo pravo oni koji ne žele da se vakcinišu, da se ne vakcinišu. I u isto vreme da branimo pravo da oni koji žele da se vakcinišu, da se vakcinišu. Slobodno nek to rade ako žele. Zato pozivam pre svega lekare koji imaju dostojanstvo i integritet da progovore i da se založe za slobodu izbora. Tako branite, dragi lekari, i svoju slobodu. I pozivam vas da odbranite sobstvene kolege koji su već progovorili. Skupite hrabrost i progovorite i vi. Jer setimo se, obaveznom vakcinacijom medicina postaje fašizam. Ne tako davno, setimo se, neki takođe lekari su vršili najstrašnije eksperimente nad ljudima, uključujući i obaveznu vakcinaciju. Znači, oni su prisilno vršili vakcinaciju ljudi u logorima. Ti ljudi su bili osuđeni, iako su bili struka. Pozivam zato lekare, dragi lekari, ako ne progovorite, progovorit će kamenje. Distancirajte se od farmakomafije. Ako to ne uradite, vi ste isti kao i oni. Mi imamo pravo da kažemo da postoji jedan zakon koji je iznad svih zakona, a to je Božji zakon. Naše nebo je naše nebo. Naša deca su naša deca. I naša tela su naša tela. Kada nas je stvarao Bog, a ne Darwin, oni koji imaju majmune rođake, srećno im bilo. Bog nas je opremio svim stvarima koje mi treba da imamo za slobodnu odluku. Mi imamo rođenjem
pravo da mislimo, da govorimo. Imamo pravo na život, slobodu, zdravlje i slobodu izbora. Na kraju ću povezati izlaganje sa dve misli iz Svetoga pisma. Tamo se jasno kaže, ne trebaju zdravi lekara, već bolesni. Setimo se da su samo zdravi vakcinisani, bar tako kažu. Znači, ne trebaju zdravi lekara, već bolesni. I druga stvar, kaže Gospod, izgibe narod moj jer je bez znanja. Čuvajte se da vas ne prevare. Čitajte, učite, pitajte. Ima mnogo lekara koji se još nisu odvažili da pričaju, a misle ispravno. Misle ovo što vi svi ovde mislimo. Zato važno je ne izgubiti nadu, važno je ohrabrivati ljude i važno je buditi ljude. Tražimo slobodu izbora odluke. Živi i zdravi bili. Evo, pokušat ćemo da budemo što kraći, što svedeniji, obzirom da su nam upravo iz policije rekli da smo zaustavili saobraćaj, što nama nije bila namera, ali prosto nije nam bilo omogućeno da uđemo ovde na trg. Naći ćemo neko rešenje, nemojte da se ljutite, žena je zaista došla sa namerom da nam pomogne. Ja bih htela da se osvrnem na ovo raslojavanje koje se dešava u svim sferama života u Srbiji. Verovatno i na globalu, ali nama je ovaj naš problem ovde najpreči i najvidljiviji. Dakle, takozvana struka, medicinska struka je počela da se deli, po mom ličnom mišljenju, na lekare humaniste i lekare komercijaliste. Ja bih vas zamolila da ovoga puta pozdravimo oca i lekara koji je prihvatio tu svoju obavezu da se pobrine o zdravlju svoje dece najbolje što ume i onako kako je učen. Dakle, čovek koji se bavi medicinom, a koji se ne pridržava etike, on menja potpuno profesiju, odnosno njenu svrhu. Ne može tako da se radi. Mi smo zato danas ovde, zato što je neophodno poštovanje etike da bi odnos između pacijenta i lekara bio zadovoljavajući. Ja ću nešto kasnije se nadovezati na zloupotrebu ličnih podataka dece sa kojom se često susrećemo, ali pre toga molim vas da saslušamo doktora Marka Marjanovića. Trudiću se, znači, da čitav ovu bezumnu hajku na roditelje i decu, a i sada na sve građane Republike Srbije, koja se vodi pod izgovorom da je struka jednoglasna i u skladu sa naučnim činjenicama, do detalja razjasnim. Takođe, trudit ću se da budem kratak i precizan, ali ipak dovoljno obuhvatan, da pokažem da svi vi ovde i svi mi ovde nismo šarlatani, neuki, oni koji se ne brinu za zdravlje i budućnost naše dece i cele nacije, sa posebnim osvrtom na to da li smo antivakcinalni lobisti. Da vidimo šta kažu činjenice, a šta struka i ko je ta struka. Činjenice, vakcina je invazivna, preventivna medicinska procedura. Sadržaj vakcine u Republici Srbiji, verovali li ne, je službena tajna. Na upućen zahtev na osnovu prava na pristup informacija od javnog značaja ALIMS-a, ALIMS odgovara da je dokumentacija na osnovu kojih su odobrene vakcine za našu zemlju službena tajna. Strana literatura. Šta kaže strana literatura i njihovi podaci? Konkretno, izveštaj Američke službe za hranu i lekove, takozvani FDA. Šta oni kažu da se u vakcinama nalazi? DNK ćelijskih linija neizbežno zaostaje u svim viralnim vakcinama, vakcinama koji se koriste za žive viruse, nakon procesa proizvodnje, kao i drugim biološkim procedurama koje se proizvode na ćelijskim linijama. Kompletno uklanjanje DNK iz vakcina nije moguće. Zaostali DNK može dovesti do insercione mutageneze ugrađivanjem u genom primaoca vakcine.
trenutne preporuke za maksimalno dozvoljenu količinu za ostale DNK iz pomenutih kultura ćelija na koji se virusi za vakcine uzgajaju je manje od 10 nanograma po dozi, a dužina tih parova na 200 baznih parova. Ovo vama ništa možda nije jasno u ovom trenutku, ali ono što biste mogli da pitate vašeg pedijatra kad vam preporučuje vakcinaciju, da vam kaže od kolikog broja ćelija je to ukupan genetski materijal. Znači, koliko ćete genetskog materijala ubrizgati u dete ili odraslu osobu, bilo koga od vas, po dozi vakcine. Kada kažete 10 nanograma, to zaista deluje malo. A dalje, u sastavu vakcina nalaze se mikroorganizmi koji ne bi trebalo da se nalaze, ali su neizbežni usled proizvodnog procesa. I tu su navedeni svi mogući mikroorganizmi od bakterija, gljivica, da ne nabrajam dalje, ali ono što je zanimljivo su virusi, onkogeni virusi, virusi koji mogu da dovedu do malignog potencijala, latentni DNK virusi, adenovirusi, herpes virusi, endogeni retrovirusi itd. Također možete pitati vašeg pedijatra da vam da informaciju šta se događa sa tim virusima, odnosno partikulama DNK tih virusa kada uđe u organizam deteta ili odrasle osobe. Što se tiče činjenica dalje iz struke, odnosno naučnih činjenica vezano za vakcinaciju i autoimune bolesti, multipla skleroza, diabetes mellitus tip 1, idiopatska trombocitopenijska purpura, sistemski lupus eritematozus, unazad 30 godina konstatovano je značajno povećanje autoimunih poremećaja, reumatskih, endokrinoloških, gastroenteroloških, koje pogađa više od 5% svetske populacije, upravo u uzrastu u kome se sprovodi vakcinalni program, što je u potpunoj suprotnosti upoređeno sa spontanim javljanjem autoimunih bolesti. Ovo je prevedeno iz rada, iz revijalnog rada iz 2017. godine, objavljenog u European Association of Predictive, Preventive and Personalized Medicine. Impact factor, faktor uticaja ovog časopisa je 4,661, izdavač Springer. Autoimune inflamatorni sindrom indukovan na đuvancima. Spektar bolesti okinuta đuvancima. Đuvanci su vam materije u vakcini koje omogućavaju da vakcina bude uspešna, odnosno da dođe do imunskog odgovora. Kao što su silikon, tetrametil, pentadekan, ja iskreno nemam pojma šta je to, pristan, aluminijum. Genetska predispozicija primaoca je značajna u pojavi ovog sindroma povezanog sa vakcinacijom. Revijalni rad iz 2013. godine objavljen u Journal of Autoimmunity. Impact faktor, verovali li ne, 7,543. Čisto da znate, jedan od naših najjačih časopisa ima impact faktor 0,6, meni se čini, možda čak manji od 0,5. Da vidite koliko je ovo značajan časopis. Dokazi za poremećaj imunskog sistema u etiologiji psihijatrijskih bolesti. Veza između mnogih psihijatrijskih poremećaja i hroničnih bolesti vezanih za poremećaj imunskog sistema, kao što su autoimune bolesti, dijabetes. Revijalni rad iz 2013. je objavljen u Journal of Neuroimmune Pharmacology, impact factor 3,87. E sad, šta kaže struka? Struka Svetske zdravstvene organizacije. 2007. godine eksperti Svetske zdravstvene organizacije Komiteta za biološku standardizaciju izveštaj 56 konstatuju da u nekim državama postoji zabrinutost oko toksičnosti tiomersala u vakcini. To je preparat žive. Ma nije valjda da postoji zabrinutost nekih država. Navode da je zabrinutost oko toksičnosti tiomersala po njihovom mišljenju teoretska. I nastavljaju da preporučuju upotrebu vakcina koje sadrže tiomersal. E sad da vidimo šta kažu naučne činjenice. Vrlo jednostavnom pretragom PubMeda, pretraživača Medline-a za živu, dobijate preko 200 studija koje povezuju živu sa neurološkim poremećajima bez autizma. Preko 80 studija koje povezuju živu sa autizmom. Nijednu studiju koja pokazuje da je živa neškodljiva. Ali po njihovom mišljenju to je teoretski i čudno im je što u nekim državama postoji zabrinutost. Struka Svetske zdravstvene organizacije i aluminijum. Radionica o aluminijumu u vakcinama održana u San Juanu, Porto Riku, maja 2000. godine. Dr. John Clemens, Odeljenje za zdravstvo i humane resurse, Kancelarija za nacionalni vakcinalni program Svetske zdravstvene organizacije, program imunizacije.
verujem da se aluminijum u javnosti ne doživljava kao opasan metal. Zbog toga se nalazimo u mnogo boljoj poziciji u smislu odbrane njegovog prisustva u vakcinama. Čini mi se da među ovom strukom Svetske zdravstvene organizacije ima mnogo vernika. Šta kažu činjenice? Malo pre sam pomenuo ovaj autoimuni inflamatorni sindrom indukovan anđuvancima, jedan od njih je aluminijum. Oksidativni stres i mitohondrijalna disfunkcija kod neurotoksičnosti izvanane aluminijumom. Revijalni rad, neurotoxicology, impact factor 3,263. Aluminijum u moždanom tkivu osoba sa autizmom. Genetska podložnost i faktori sredine, izlaganje toksinima. Izlaganje ljudi toksinu aluminijuma, je povezano sa spektrom poremećaja tipa autizma. Koncentracija aluminijuma u moždanom tkivu autističnih osoba je izuzetno velika. Rad iz 2018. godine, Journal of Trace Elements in Medicine and Biology, impact factor, faktor uticaja 2,895. Aluminijum u moždanom tkivu, drugi rad, aluminijum u moždanom tkivu osoba sa multiplom sklerozom. Uloga aluminijuma u neurodegeneraciji kod multiple skleroze. Rad iz 2018. International Journal of Environmental Research and Public Health, impact factor, faktor uticaja 2,4. Aluminijum u moždanom tkivu osoba sa familijarnom Alzheimerovom bolešću. Rad iz 2017. Da vas sad dalje ne gnjavim, šta kažu naučni radovi koliko traje zaštita nakon vakcinacije? Rad se zove smanjenje majčinih antitela protiv morbila, mumsa, rubeole, varičele u zajednicama sa različitom pokrivenošću vakcinacijom. Zaključak rada, deca majki vakcinisanih protiv malih boginja i verovatno rubeole imaju manju koncentraciju majčinih antitela u ranom uzrastu u odnosu na decu majki u regionima koje se protive vakcinaciji. Ovo povećava rizik transmisije bolesti u visoko vakcinisanoj populaciji. Rad iz 2013. The Journal of Infectious Diseases, impact factor 4,7, Oxford Academic izdavač. A struka u Srbiji krivi nevakcinisanu decu za epidemiju. E sada vidimo šta kažu naša struka i struka u okruženju. Da li je struka jednoglasna kako oni kažu i oko čega je jednoglasna? Pročitaću vam odgovor Hrvatskog liječničkog zbora profesoru doktoru Željku Poljaku, kolegi imunologu iz Republike Hrvatske. Citiram, u sredu 4. siječnja 2012. održan je sastanak Povjerenstva za medicinsku etiku i deontologiju Hrvatskog liječničkog zbora. Na sastanku smo razmatrali vaš podnesak i jednoglasno odlučili odgovoriti vam sledeće. Prisilno cijepljenje protiv zaraznih bolesti nije u skladu sa liječničkom etikom. Liječnik ima pravo odbiti prisilno cijepljenje pozivajući se na priziv savjesti. To je ovo o čemu vam je pričao Milivoje. Šta kaže Ustav, zakoni, međunarodne deklaracije i lekarska zakletva? Ustav Republike Srbije, član 24, ljudski život je neprikosnoven. Član 25, fizički i psihički integritet je nepovrediv. Niko ne može biti izložen mučenju, nečovečnom ili ponižavajućem postupanju ili kažnjavanju, niti podvrgnut medicinskim ili naučnim ogledima bez svog slobodno datog pristanka. Član 68. Svako ima pravo na zaštitu svog fizičkog i psihičkog zdravlja. Član 71. Svako ima pravo na obrazovanje. Osnovno obrazovanje je obavezno i besplatno, a srednje obrazovanje je besplatno. To je na konto ovoga što ne dozvoljavaju, odnosno što dele zdravu decu na vakcinisane i nevakcinisane i uslovljavaju upis i boravak u školama i vrtićima. Šta kaže zakon Republike Srbije? Zakon o pravima pacijenta, član 12, stav 1. Pacijent ima pravo na slobodan izbor doktora medicine,
odnosno doktora stomatologije, zdravstvene ustanove, kao i slobodan izbor predloženih medicinskih mera u skladu sa zakonom koji se uređuje oblast zdravstvene zaštite i zakonom kojim se uređuje oblast zdravstvenog osiguranja. Član 15 stav 1 istog zakona, pacijent ima pravo da slobodno odlučuje o svemu što se tiče njegovog života i zdravlja, osim u slučajevima kada to direktno ugrožava život i zdravlje drugih lica. Bez pristanka pacijenta ne sme se, po pravilu, nad njim preduzeti nikakva medicinska mera. Član 19 stav 1 istog zakona. Ako je pacijent dete ili je lišen poslovne sposobnosti, medicinska mera može se preduzeti uz pristanak njegovog zakonskog zastupnika koji je prethodno obavešten u smislu člana 11 ovog zakona. Pravo na privatnost i poverljivost. Član 14 stav 1 ovog zakona kaže: pacijent ima pravo na poverljivost svih ličnih informacija koje je saopštio nadležnom zdravstvenom radniku, odnosno zdravstvenom saradniku, uključujući i one koje se odnose na stanje njegovog zdravlja i potencijalne dijagnostičke i terapijske procedure, kao i pravo na zaštitu svoje privatnosti tokom sprovođenja dijagnostičkih ispitivanja i lečenja u celini. Pa kako onda može da se traži uvid vakcinalni karton? To je ličan podatak i to je kršenje ovog člana. Naravno, ja vam ovo samo navodim da vidimo šta kažu činjenice, šta kaže Ustav, zakon, međunarodne deklaracije, a onda da vidimo šta kaže naša struka, da li je struka jednoglasna i u čemu je jednoglasna. Stav 14, odnosno pardon, član 14 stav 2 istog zakona kaže: zabranjeno je da se nadležni zdravstveni radnik, odnosno zdravstveni saradnik, zabranjeno je da nadležni zdravstveni radnik, odnosno zdravstveni saradnik saopšti drugim licima lične informacije iz stava 1 ovog člana. Međunarodne deklaracije. Posle Drugog svetskog rata, zbog učinjenih naučnih i medicinskih eksperimenata nad ljudima bez njihovog pristanka, izglasan je Nirnberški kodeks koji kaže da je dobrovoljni pristanak pojedinca apsolutno obavezan. 2005. UNESCO, Organizacija Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu, donosi univerzalnu deklaraciju o bioetici i ljudskim pravima na osnovu konsenzusa 193 države čije je Republika Srbija potpisnik. Član 3 stav 1. Ljudsko dostojanstvo, ljudska prava i osnovne slobode moraju se u potpunosti poštovati. Član 2. Interes i blagostanje pojedinca trebaju da imaju prioritet nad isključivim interesom nauke i društva. Član 6 stav 1. Svaka preventivna dijagnostička i terapeutska medicinska intervencija može se obavljati samo uz prethodni, slobodni i informisani pristanak dotične osobe na osnovu odgovarajućih informacija. Sada ćemo videti da li ćete vi dobiti odgovarajuće informacije. Naučna istraživanja treba da se obavljaju samo uz prethodni, slobodni, eksplicitni i informisani pristanak dotične osobe. I stav 3. Ni u kom slučaju kolektivni sporazum zajednice ili pristanak vođe zajednice ili drugi autoritet ne mogu zameniti informisani pristanak pojedinca. Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti kojim je propisana obavezna vakcinacija nije u skladu sa Ustavom Republike Srbije, Zakonom o pravima pacijenta i Univerzalnom deklaracijom o bioetici i ljudskim pravima UNESCO-a. Hijerarhija domaćih i međunarodnih opštih pravnih akata regulisana je članom 194 stav 5 Ustava Republike Srbije. Zakoni koji kaže: zakoni i drugi opšti akti doneti u Republici Srbiji ne smeju biti u suprotnosti sa potvrđenim međunarodnim ugovorima i opšte prihvaćenim pravilima međunarodnog prava. Lekarska zakletva. Hipokratova zakletva pre 2500 godina.
Propisivaću lečenje na dobrobit svojih pacijenata u skladu sa svojim sposobnostima i rasuđivanjem i nikada nikome neću naneti zlo. Skraćeno primum non nocere, prvo ne naškoditi, princip predostrožnosti u medicini gde se jasno stavlja interes individualnog pacijenta iznad interesa kolektiva. Lekarska zakletva je modifikovana Hipokratova i propisana je Ženevskom deklaracijom Svetska zdravstvena organizacija 1948. godine i glasi: u času kada stupam među članove lekarske profesije svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnu zahvalnost i poštovanje. Svoj poziv ću obavljati savesno i dostojanstveno. Najveća briga će mi biti zdravlje mog bolesnika. Poštovaću tajne onoga ko mi se poveri. Održavaću svim svojim silama čast i plemenite tradicije lekarskog zvanja. Moje kolege će mi biti braća. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene uticati nikakvi obziri, vera, nacionalnost, rasa, politička ili klasna pripadnost. Apsolutno ću poštovati ljudski život od samog početka i po pretnjom smrti neću popustiti da se iskoriste moja medicinska znanja suprotna zakonima humanosti. A dobro, može da se doda. Ovo obećavam svečano, slobodno, pozivajući se na svoju čast. Šta kaže naša struka? Ja ih neću imenovati ko je ovo govorio, ali možete lako da proverite. Aktivna imunizacija ili vakcinacija su najveće otkriće u istoriji humane medicine. Nešto što je spasilo najveći broj ljudskih života. Da je imunoprofilaksa neosporno najveća tekovina i najveće otkriće u istoriji medicine. Možda su vakcine najveća medicinska tekovina i spasle veliki broj života, ali ono što struka zna, ali ne govori, je da sve vakcine, kao i svaki drugi medicinski postupak, u svim dozama za sve ljude nisu bezbedne. Naša struka, 16. 19. 20. 21. sednica Odbora za zdravlje i porodicu 2015. To sve imate javno na sajtu Skupštine. Predsednik Skupštinskog odbora, neću imenovati, samo ću citirati, Odbor je mišljenja da bi u objašnjenju pojedinih izraza u zakonu u delu osnovne odredbe trebalo definisati pojam imunizacije. Sada ćete videti zašto je to rečeno. Lekar, profesor, član Srpske napredne stranke, da smo i tu na neki način neke administrativno-pravne propuste napravili, dali smo jednu širinu tumačenja gde svaki pacijent ima mogućnost da se pismeno izjasni oko svake invazivne procedure, a vakcinisanja je jedna od tih, znači morat ćemo to malo striktnije da definišemo. A šta konkretno planirate striktnije da definišete? Drugi član, doktor, poslanik Srpske napredne stranke, ono što je problem, citiram, to je član 16 gde advokati pozivaju na drugi stav člana 16 prilikom ustanovljavanja krivice lekara koji se bave imunizacijom. Član 16 stav 2 kaže: za preduzimanje predložene invazivne diagnostičke i terapijske medicinske mere neophodan je pismeni pristanak pacijenta, odnosno njegovog zakonskog zastupnika. E zato smo mi ovde, zato smo mi ovde stavili, znači da razjasnimo i to, da imunizacija, odnosno vakcinacija, nije invazivna diagnostička i terapijska medicinska mera, nego preventivna.
Sad moje pitanje za sve vas je, ima li ovo veze sa strukom ili sa politikom? I možda još bitnije pitanje, ko ovde obmanjuje javnost? Bivši direktor Lekarske komore Srbije. Ne postoje jasni naučni dokazi da postoji bilo kakva veza između vakcinisanja i nekih teških stanja koja se dovode u vezu sa istim. Osim svih ovih koje smo na početku pomenuli, a verujte mi, to je mali deo. Lekarska komora Srbije je još početkom prošle godine zauzela jasan stav koji je iznela u javnost i zastupali smo ga u Skupštinskom odboru za zdravlje i porodicu. Da smo tu da praktično sankcionišemo sve one koji se tokom bavljenja svojom profesijom bave antivakcinacijskim lobiranjem. S obzirom da smatramo da je to deo kršenja etičkog kodeksa i da podleže disciplinskim procesima i pred etičkim odborom i pred sudom časti. Ko ovde lobira i za koga? Ko krši etički kodeks i ko manipuliše zakonom i menja definicije i ko treba da bude sankcionisan? Da ponovim da se Hrvatski liječnički zbor jednoglasno izjasnio da obavezna vakcinacija nije u skladu sa lekarskom etikom. Sledeći profesor kaže, dakle, moramo sankcionisati, moramo kanalisati sredstva javnog informisanja koja imaju veliku moć. Mogu vam reći, to su odlično uradili, ali, nažalost, istina ne može da se sakrije. Profesor drugi, i pravo roditelja da u njegovo ime ili zastupnika i tako dalje, sami ulazimo u neku nepotrebnu demokratičnost. Je li lekarska struka ta koja određuje šta je demokratija? Nastavljam citat. U stvari koje će nas kasnije koštati jako mnogo. Tu je na nama da takve stvari u hodu ispravimo. Lekare koji to podržavaju i koji se tome pridružuju trebalo bi kroz tela komore na druge načine podsjetiti da su u obavezi da poštuju zakonske regulative, a lične stavove da zadrže za sebe i da ih ne prezentuju javnosti. Da li je ova izjava u skladu sa medicinskom etikom i zakletvom koju ovaj profesor položio i lekar, da ne pitam da li je u skladu sa zakonom? Poštovani kolega, poštuje se isključivo dobar zakon, a ne loš. Drugi profesor, dosta smo mi toga prepustili demokratski. Treći profesor, ako nemate licencu lekarske komore, znači onda vas udara ovaj član zakona i krivično morate da odgovarate ako zbunjujete javnost. A ako imate licencu lekarske komore, a delujete protiv struke, protiv stavova koje zakon reguliše, opet ste pod udarom krivičnog zakona. Ja mislim da moramo malo, pored edukacije, pored kampanje u medijima, da određene ljude koji sistematski višegodišnje uzbuđuju građane Srbije, a jasno se zna ko su ti ljudi, da će morati da snose konsekvence za takav jedan rad. Ko ovde govori protiv činjenica? Nije zakon koga donose ljudi apsolutan i nepogrešiv. Evo, trudit ću se da skratim. Da se borimo protiv takvih mišljenja i zaista je krajnje vreme da se svi što više uključimo u ovu akciju. Hajde da tražimo odgovornost tih lekara koji tako rade. Kakvu odgovornost tražite? Doktorka Jovana Stojković i ja nikada nismo pozivali ljudi da se ne vakcinišu. Mi se zalažemo za slobodu izbora i za informisani pristanak. Čija je odgovornost nakon oštećenja nastalih po primanju vakcine? Na upit zvanični dokument Batuta navodi da nemaju informacije ko pred zakonom garantuje bezbednost i efikasnost vakcina i ko je odgovoran za neželjena dejstva. Čiji interesi se ovde zastupaju? Da skratim dalje, samo ću još citirati bivšeg direktora Lekarske komore Srbije. Takođe, želim da vas obavestim da je Lekarska komora spremna da u okviru svojih ovlašćenja koja je od vlade dobila, a to je u okviru sudova časti i etičkog odbora i etičkog komiteta, preduzme sve ono što je zakonski dozvoljeno, a na osnovu stručnog mišljenja relevantnih faktora, znači da se preduzmu disciplinske mere protiv članova Lekarske komore Srbije koji imaju licencu važeću, a rade protiv interesa zdravlje nacije, promovišući antivakcinacijsku kampanju.
Zar Lekarska komora Srbije ne treba da bude nezavisna od vlade, a ne instrument vlade, to jest administracije? Recite nam danas, da li je politika obavezne vakcinacije u skladu sa medicinskom etikom? Inače, i to je pitanje upućeno Lekarskoj komori na koje nije dobijen odgovor. I ovog lekara sam ostavio za kraj i pazite šta je on rekao. Malo mi je nejasno, gospodin, neću ga imenovati, je rekao da je obuhvat vakcinacije bio zadnjih godina 90-95%, a da sada imamo epidemiju morbila. Malo mi je čudno, ako su svi unazad vakcinisani, odakle sada je epidemija morbila? Na tomu odgovara predsjednik skupštinskog odbora. Zahvaljujem kolegi, neću ga imenovati, i zahvaljujem na iznetom mišljenju koje apsolutno ne odgovara toku koji sam bila planirala da zaključim. I na kraju izjava ministra zdravlja koji kaže: ono od čega mi nećemo da odustanemo su činjenice, to je struka. Mislim da mi ne možemo ni da se spuštamo na neki nivo koji jednostavno ovde više puta rečeno sistem ne prepoznaje. I evo ga odgovor ko je struka. Struka su doktori koji rade isključivo za interes sistema, a ne građana, a za koga lobira taj sistem. I na kraju dolazimo do odgovora na pitanje da li smo mi ovde i vi svi tu antivakcinalni lobisti i da li uopšte postoje antivakcinalni lobisti ili neki drugi lobisti. Po mom mišljenju najskandaloznija izjava, neću ga imenovati, možda ćete prepoznati, neka mi pedijatar potpiše. Šta ima pedijatar da potpisuje? Vakcinacija je obavezna, on je čovek službenik koji sprovodi zakon. Ne, dragi profesore, pedijatar nije službenik koji sprovodi zakon, a posebno ne protivustavni zakon, zakon koji je u koliziji sa drugim zakonima Republike Srbije i međunarodnim deklaracijama. Kojih zakona se treba držati? Dobrih zakona. Loših zakona se ne treba držati, nego se protiv njih mora boriti. Od 1986. godine vlada SED-a isplatila 4 milijarde i 200 miliona dolara programu za kompenzaciju povreda od vakcina. Ono što je zanimljivo je da su farmaceutske kuće oslobođene odgovornosti i da odštetu plaćaju građani država, odnosno poreski obveznici, to ste vi i ja. Naša struka kaže da su vakcine bezbedne i očigledno neće isplaćivati ništa, jer uvidom u zvanični odgovor Batuta nemaju informacije ko pred zakonom garantuje bezbednost i efikasnost i ko je odgovoran za neželjena dejstva nakon vakcinacije. Ali će zato vrlo rado da nas obavežu da vakcinu moramo da primimo. Vi sami proverite koliko farmaceutska industrija zarađuje na vakcinama i koliko planiraju novih da uvedu. Nažalost, kada su vakcine u pitanju, lekari ne leče po principu medicine zasnovane na dokazima, već po principu medicine zasnovane na autoritetu. Ali argument ljudskog autoriteta nije naučno validan. Lekar ima moralnu i profesionalnu obavezu da govori istinu, čak i da ne postoji lekarska zakletva. I na kraju reći ću vam u čemu je struka saglasna. Da su svi lekari sada ovde, jedni koji govore za, jedni koji govore protiv, oko ovoga bi morali da budu saglasni. Niko ne može da garantuje efikasnost vakcinacije. Niko ne može da garantuje bezbednost vakcinacije. Svi mogu da se slože da vakcinacija ima neželjene efekte kao i svaka druga invazivna medicinska procedura. Da obavezna vakcinacija nije u skladu sa lekarskom etikom i da lekar može da odbije prisilno vakcinisanje pozivajući se na prigovor savesti. Eto, jedino u tome struka može da bude saglasna. Dakle, lekar-pedijatar nije samo službenik koji sprovodi zakon, već svoje znanje i veštine koristi isključivo za dobrobit pacijenata, pozivajući se na svoju savest. Obavezivanje na vakcinaciju pod pretpostavkom da vakcine deluju isto na svakoga i da su bezbedne
ignoriše činjenicu da će velika manjina biti ozbiljno povređena ili će umreti. Upravo iz ovog razloga obavezna vakcinacija nije u skladu sa medicinskom etikom, čiji je osnovni princip prvo ne naškoditi. Na zvanično upućeno pitanje Lekarskoj komori Srbije da li je obavezna vakcinacija u skladu sa medicinskom etikom, nije dobijen odgovor. Obavezna vakcinacija krši ljudska prava i prava pacijenata koja su garantovana Ustavom i zakonima Republike Srbije i svetskim pravnim poveljama. Vakcinacija kao invazivna preventivna medicinska procedura koja se primenjuje kod zdrave dece može ostati samo na nivou preporuke uz kompletnu informisanost roditelja o potencijalnoj dobrobiti, komplikacijama i rizicima kako prihvatanja tako i odbijanja iste. Roditelji su odgovorni za svoju decu, sve proveravajte, držite se onoga što je dobro. Živi bili. Hvala doktoru Marku. Ne zamerite, lekarima je retko data reč da govore u javnosti ono što misle. Tako da, od srca ti hvala Marko na tvom zalaganju za jednu humaniju, struku za poštovanje ljudskih prava. Pre nego što nastavimo, reći ću vam da smo dobili podršku policije, imamo još uvek ovde vremena, nekih 20 minuta do pola sata pre nego što krenemo do RTS-a. Pozivam ljude, redare, dakle obezbeđenje, da se stvore ovde ispred kamiona, pošto je u toku dogovor kako će i kada krenuti kolona. Pre nego što krenemo, imaćemo još par govornika ovde, onda ćemo nastaviti kod RTS-a. Fantastični ljudi su sa nama i kako ova borba odmiče, sve je više onih koji progovaraju javno. Ovoga puta obratit će vam se žena koja je simbol slobodnog istraživačkog novinarstva u Srbiji. Ja verujem da već svi znate o kome je reč. Doktor Biljana Đorović. Protiv fizičke distance, protiv socijalne distance, protiv distance među nama, ljudima, braćo i sestre, pomaže Bog. Lepo je videti vas danas u ovom broju. Lepo je slušati doktora Marka Marjanovića, dečijeg hirurga, koji je precizno identifikovao spisak problema sa kojima se suočavamo, od kojih su zakonski problemi, ono što nas veoma zabrinjava, od kojih je činjenica da su ljudi koji se bave naukom i lečenjem ljudi odustali od etičkih temelja na kojima mora da počiva i nauka, i medicina, i svekolika praksa. Hvala doktoru Marjanoviću, dečijem hirurgu u koga možemo da imamo poverenja, jer mi više nemamo poverenja. Nemamo poverenja da ćemo kada odemo u ustanove koje treba da budu zdravstvene ustanove, dobiti ono što nam je potrebno. Da su te ustanove zapravo funkcionisane, odnosno da postoje kako bi zaštitile naše zdravlje. Čelnici koji upravljaju, koji su postavljeni od strane novog svetskog poretka, drže Hipokratovu zakletvu i svoju savest u Vojvodinoj kesi. Vojvodina kesa nalazi se na drugom mestu. Ona se ne nalazi u potrebi da mi budemo lečeni savesno, onako kako nalaže Hipokratova zakletva, i po devizi primum non nocere. Oni drže ruku u Vojvodinoj kesi. To je kesa Billa Gatesa, Svetske zdravstvene organizacije. To je kesa novog globalnog poretka. Da ne zaboravim da pozdravim moje kolege inforatnike, one koji su u prvim borbenim linijama. Oni stavljaju svoje živote u torbu, u ono što se zove beskrajne mogućnosti jednog sistema da vas šikanira, da vas zabranjuje, da vam ne da da govorite, budući da je sav u krevetu sa finansijskim
moćnicima, a naročito sa farmakološkim, čije bogatstvo je najveće trenutno na svetu. Dakle, farmaceutske korporacije imaju više para nego vojno-industrijski kompleks, imaju više para od svih drugih i to zarađuju na životima ljudi širom sveta. Kolega Zlatanović iz Srbin Info kaže mi, pre nego što sam izašla, da vas obavestim da jedini slučaj kada je Srbin Info zaustavljen u prenošenju direktno ovog skupa, da je to jedini slučaj, a on je izveštavao veoma mnogo i tokom kraja ove pandemije i nakon toga o događajima na ulicama, i kaže da je ovo jedini slučaj da je zaustavljen, dakle da je zatvoren, da ne može da emituje uživo, tako da sve i on snima. Da li me čujete? Sada nešto malo podataka, jer moramo se suočiti sa situacijom u kojoj smo, koja se naziva pandemijom, to je COVID-19, SARS-CoV-2, ma kako ga zvali, to je ono što je osmišljeno da nas prevede u novu fazu novog svetskog poretka, koju možemo jednom sentencom označiti kao svet bez ljudi. To je njihov cilj, genocid je njihov projekat, eugenika je njihov projekat, oni ga uopšte ne kriju. U sferi kulture mi smo se u ovoj korumpiranoj sredini susreli sa tim sloganom pre dve godine. To je bio vodeći slogan, slogan po kome se održavao Bitev. Dakle, pozorišni festival održavao se pod sloganom Svet bez ljudi. Kulturno-industrijalci, to je projekat koji vodi Ana Brnabić, koja se u sve razume, baš kao i Bill Gates. Marionete novog globalnog poretka, odgojene, vaspitane, provučene kroz njihove satanističke kanale i škole za izučavanje satanizma. I svi su oni usmereni na to da učestvuju u velikoj operaciji eliminacije ljudskog roda, ali ljudski rod je božanskog porekla. Dakle, osnovno pravo na koje se moramo pozvati u ovom trenutku, to je prirodno pravo, božansko pravo. Nije nama dao život niko od ovih političara, niti bilo ko od novog svetskog poretka. Mi smo od Boga, mi smo tako ustrojeni i tako ćemo živeti do kraja ovih naših života u zastupništvu tog prava. I to je osnov na kome se mora zasnivati naša borba. Ovo nije prostor za kukavice, ovo nije prostor za konformiste, ovo nije prostor ni za koga od zombija koji se oblače ovde i onde, ali u šta se oblače? U krpe tog sveta koji im te dronje prodaje za skupe pare pod nazivom brand. E, to su te budale i mi ne možemo uopšte da računamo da će se taj svet pod uticajem tog monstruoznog satanističkog medijskog projekta izvući iz kandži. Mi bi voleli da se to desi, ali ako se ne desi sada, kada će, jer vremena više nema. Uveliko je prošlo vreme za predomišljanja, svako ko je uvideo, uvideo je, i mi smo na braniku odbrane naših prava. Podatke, evo ove koje je iznao i doktor Marjanović, nadam se da će grupa Nova objaviti i sve ih izneti tako da možemo da ih delimo, da svako ima te informacije, da ne može da kaže nisam znao. Osnov na kome se zasniva njihovo delovanje je jedan slogan koji glasi: mi smo eksperti, morate nam verovati. To je... to je slogan koji je inaugurisao Bertrand Russell u svojoj knjizi Uticaj nauke na društvo. I svako može da pogleda kako je ta ideja da se pokoravanje čovečanstva novom globalnom poretku mora odvijati po metodologiji uveravanja da je sneg crn.
Znači, da bi uverili ljude da je sneg crn, morate izvesti nekoliko operacija. Ja ih sada neću ovde, zato da ne bih previše dužila iznositi, ali uveriti ljude da je sneg crn najviše zavisi, kaže Bertrand Russell, od količine para koju ćete uložiti da bi ubedili ljude da je sneg crn. Pritom, kaže Bertrand Russell, na čelu te kolone onih ubeđivača da je sneg crn, mora da stane medicinska struka. I evo vam naziv i za struku i za medicinu, jer medicina nije struka. Medicina je kao i medijski posao i profesorski posao poziv. To je obaveza prema etici, prema moralu. Ukoliko je nemate, niste drugo nego Mengeleovi naslednici. I sram vas bilo, sram vas bilo, ali evo koliko je za to, verujte nam, mi smo eksperti, koliko je na tome zaradila sve, koliko je zaradio farmaceutski lobi, odnosno farmaceutske korporacije. Od 2005. do 2014. sa 10 milijardi njihov profit se povećao 4 puta na 41 milijardu dolara. Kako su u tome uspeli? Pa ušli su u vakcinalne puteve nacionalnih država. Počeli su da svoje proizvede, za koje nemaju placebo grupu, znači nemaju validno naučno istraživanje, za koje ne snose nikakvu odgovornost. Ja sam pregledala i novije zakone koji su usvojeni u Sjedinjenim Američkim Državama. Sada je toj gospodi dozvoljeno da koriste tehnologiju koja god postoji i koja će god biti izmišljena i mogu da ubiju koliko god ljudi, oni nikada neće odgovarati, jer to po zakonu ne mogu. Znači, i Hitler je radio sve po zakonu, a pozivati se na Nimberški kodeks isto je jedna velika zabluda. Koliko je nacista stradalo u Nimberškim procesima? 17. Ja sam mislila 13. Znači, ipak više. Bravo. Ali su zato ti nacisti i oni koji su osuđeni veoma brzo izašli iz tih zatvora i postali vodeći u ovim internacionalnim strukturama. Veliki broj opasnosti nam prete. Svetska zdravstvena organizacija je pre nekoliko godina snizila kriterijume za procenu uzroka smrti ukoliko su u pitanju bile vakcine. Ona je to snizila naročito za zemlje u razvoju i zemlje takozvanog trećeg sveta. Tada je preporuka data u slučaju tim zemljama u razvoju da u slučaju da postoje nepobitni dokazi da je smrt izazvana vakcinama, da se piše not an AEFI, znači nije izazvana vakcinama. Farmaceutske korporacije već su razvojile 80 vakcina protiv takozvanog COVID-19, za koji se ne zna šta je. A šta je prioritet onome što se zove svetska zdravstvena? Pa naravno se koristi vakcina koju je izvela Moderna. Znači, to je ta Frankenstein vakcina koju guraju Gates i Fauci, jedan veliki monstrum u Sjedinjenim Američkim Državama, koja koristi neproverenu, vrlo kontroverznu, eksperimentalnu RNA i RNK tehnologiju, koju Gates podržava već jednu deceniju. Dakle, Moderna ubacuje mali deo koronavirusnog genetskog koda u ljudske ćelije, on menja DNK i reprogramira naše ćelije. To je, dakle, oblik genetičkog inženjeringa koji se naziva germline gene editing. Dakle, mi smo postali prostor za genetičko modifikovanje. Pošto ima još govornika, ja ću skratiti samo nekoliko važnih stvari bih rekla. Recimo, pogledajte samo kako se sinhronizovano
na različitim nivoima, naročito kod onih stručnjaka koji su edukovani i školovani u njihovim centrima za janjičare, za gubitke, za gubitak bilo kakve etike, za gubitak empatije, jer ti ljudi više ne prezaju ni od čega. U stanju su da svakog koga njihovi proizvodi oštete proglase za nešto drugo, u stanju su da uvode nove kategorije bolesti, u stanju su da gledaju tu decu kako padaju i upadaju u jedno stanje koje je zaista jedan strašan, strašan prostor. Neke posebne situacije u koje upadaju njihovi roditelji i ta deca zauvek i njih nije briga. Njih to ne zanima, njima to nije od interesa, za njih to ne postoji, oni će sve nas trpati u zatvore, naći će načine da po tim zakonima koje su doneli procesuiraju sve one koji govore ono što tu treba reći, ali znajte, mi smo u situaciji kao čovečanstvo da se borimo za opstanak. Oni su mnogo toga pokazali i pokazali su zaista da imaju vlast na svetom kada su uveli ovu pandemiju, kada su uspeli da zaključaju svet. Sada proizvode građanski rat u Sjedinjenim Američkim Državama. Istraživači kažu da to radi Soroš i njegove kategorije, usmeravaju se protiv Trumpa. Trump je juče podneo, čini mi se da je to bilo juče ili možda prekjuče, specijalno svoje rešenje za sve ove medijske konglomerate koji sprečavaju slobodu govora. Ali recimo Sputnik to interpretira suprotno, znači treba biti veoma oprezan i veoma pametan. Veoma oprezan i veoma pametan. Dakle, evo, pošto ima još dosta govornika, ja samo bih želela na ovo da ukažem. Bill i Melinda Gates fondacija uložili su više od 21 milion dolara kako bi usavršili čipovanje stanovništva, kako bi mogli da nas sve kontrolišu da li smo mi vakcinisani ili ne. Na osnovu toga spremaju se da nam omoguće, odnosno da nam dozvole da radimo, da putujemo, da sve apsolutno će biti podređeno tom vakcinalnom statusu. To je ta crvena linija. To je crvena linija koju oni ne smeju da prođu. Ako smo zaista dostojni da budemo ljudski rod, a ljudski rod koji se bazira na božanskom pravu ima ono što mu je Bog dao. Bog mu je uvek dao slobodnu volju. Samo se dobrovoljno postaje rob. Samo se dobrovoljno postaje životinja i stoka u rukama ovih monstruma. Pred nama je velika bitka, velika borba. Živeli, dragi moji sugrađani, i nadam se da ćemo biti saborci u ovim bitkama koje su pred nama, jer je potrebno mnogo mudrosti, jako mnogo znanja, ali i veoma velike podrške od onih koji znaju, koji su u nauci, jer oni mogu i da izađu i da stanu na crtu, mada ovi nikad tu crtu ne dozvoljavaju da se vidi, pa i nije ni čudo, jer su svi ovi novi svetski poredak u medijsku transformaciju uložili jako mnogo, tako da u medijima, u mainstream medijima, koji su u Srbiji više od 64%, u rukama KKR grupe, dakle Davida Petrausa, direktora CIA i njihovih majki kompanija, i ne možemo ih nazivati medijima, niti ljude koji rade u njima, novinarima. Mediji da, ali oni novinari nisu, jer novinari su po definiciji neko ko mora da stane između naroda i vlasti i da zastupa narod. Ukoliko toga nema, nema medija, nema profesije, novinara ima samo prestitucije. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje i srca, neka vam Bog i nama svima pomogne. Dragi naši prijatelji i saborci, imaćemo još jedan govor ovde na Trgu Republike. Nakon toga pozivam vas da formiramo jednu ozbiljnu kolonu, da obiđemo RTS, javni medijski servis Srbije, zadužen za ćutanje i zataškavanje svih važnih tema u Srbiji. Ali mi znamo da oni upravo putem tih medija pokušavaju da kontrolišu naše misli.
Zato što su misli ključ oslobođenja. Kada promenimo naše misli, kada promenimo naše reči, naša dela, promenit će se i situacija. Mi kad se promenimo, promenit će se i vlast u ovoj zemlji ovde. Nama je dosta državne administracije da nas pakuju u pakete kako njima odgovara. Rođeni smo slobodni i tako ćemo i da živimo dok nas Bog drži ovde na ovom mestu. Hvala vam. Ja sam toliko srećna danas. Jeste tema strašna, jeste okupacija, jeste propast društva, haos. Ali pogledajte, ovo je dokaz da se vredi boriti. Svake godine nas je sve više. I ono što oni treba da znaju je da mi nećemo odustati ni od naše slobode, ni od naših prava, ni od naše dece. U ovoj borbi, pored lekara, pravnika, roditelja, svih slobodnih ljudi, stoje i književnici koji rečju pokušavaju da oteraju ovaj mrak. Jedan od onih koji zna da tumači ono što oni nama poručuju skriveno i koji nas uči kako da se postavimo ispravno u svim tim situacijama, koji širi lepu reč istinu kroz Srbiju, je naš sledeći govornik i ja vas molim da vas pozdravite, to je Milan Nikolić iz ANO. Hvala. Dobar dan, dobri ljudi, pomaže Bog. Nisam književnik i žao mi što je ova struktura ovde blizu nas. Književnika nigde nema u ovo vreme i zaista je žao. Moram da vam kažem da ovde nisam u svoje lično ime, već u ime jedne grupe ljudi koje se bavi duhovnom naukom. I to želim da vam prenesem. Ono što je Tesla rekao pre više godina, da ljudi kada budu počeli da se bave duhovnom naukom, za 10 godina će stvoriti ono što nisu za proteklih 300 godina. O čemu se radi? Pozvali su me organizatori, ne samo da podržim, nego da kažem motivaciono i nešto zdravo i dobro za budućnost našeg naroda. Moja dužnost u toj grupi ljudi, bavim se proučavanjem našeg jezika. Jedno od toga. A mi radimo na proučavanju kosmičke svesti, kosmičkog uma i uticaja na život čoveka, na njegovu svest i na svesnost. Ja ću da se izvinim mojim govornicama koji su govorili pre mene i da kažem ono do čega smo mi došli. Proučavanjem srpskog jezika došli smo do toga da je azbuka molitva. Svako naše izražavanje, svaka naša reč je molitva Bogu. Zato moramo da pazimo i da znamo kako govorimo i na koji način. Da li je to gramatički pogrešno, nebitno je. Bitno je da naše emocije, naše osjećanja i naše misli budu povezane sa rečima sa kojima izgovaram. Zašto to govorim? Slušao sam i prethodne govornike. Govorimo da smo u borbi. Mi ne smemo da budemo u borbi, zapamtite. Zašto? Zato što je igra isto kao i borba. Demonske sile čekaju na našu reakciju. Interakcije, reakcije dolazi do istoga. Mi ne živimo revoluciju, zapamtite. Govorimo sa stanja proučavanja svega onoga do čega smo došli. Mi živimo evoluciju. Pogledajte ovu decu ispred vas. Ta deca su deca kosmičke svesti, kristalne svesti, Hristove svesti. Na osnovu svih svojih gostovanja i svi vi ovde ste slobodni mi se javite, imam na desetine i desetine ljudi koji su mi se javili i govorili šta im deca govore. Zašto su došli na ovaj svet? Kako su birali svoje roditelje? Prema tome, zvanična nauka nas laže. Svet nije onakav kakav mi vidimo. Iz svega do čega smo mi došli, mi ulazimo u potpuno novu civilizaciju. Ta civilizacija se zove teohumanizam ili bogočovečanstvo. Vi ste svi pozvani da uđete u tu civilizaciju. I zapamtite jednu stvar. Veoma kratko, veoma jasno.
Objasnit ću vam uz pomoć ličnih zamjenica. Ja, on, mi, oni. Ne postoji mi, oni. Onoga trenutka mi, oni postajemo isti. Postoji samo ja i on. Šta je ja? Nije to egoizam. Ja je bit čovjeka, Bogo čovjeka, a on je Bog. I zapamtite, odnos je samo ja i on. Onoga trenutka kada ja postajem deo on, gubim strah. Mi smo celine, ogromne celine. Mi smo delovi, zato nas, moje grupe ljudi, ne interesuju uopšte bilo koje ime, jer je nebitno. Ljudi ne mogu da shvate koliko su nebitne, koliko je nebitan jedan čovjek u odnosu na celovitost. I zapamtite, ništa nije onako kako vidimo. Moji putevi nisu vaši putevi. To je rekao Bog. Sve ovo što vi danas vidimo, to je proces buđenja čovečanstva. Vi to živite i zapamtite. Što pre prihvatite da ste on i da ne postoje oni, vi nećete imati vezu sa njima. Prekidate i postajemo bogoljudi i izvorni ono što jesmo. I potvrdit ću još jednom, igra se igra na našem prostoru. Ono što su stari znali, nevidljivi nebeski krst je na ovim prostorima. Ostali smo jedan na jedan sami sa sobom, sa svojom dušom. Ovo je bitka, igra za pronalaženje naših duša. Što je pre pronađete, to ćemo pre promeniti sve ovo ispred nas. Hvala vam. Thank you.
tamo raznosi kamion, tako da ćemo odavde govoriti da nas čuju naši zaposleni u radioteleviziji Srbije. Hoćemo da ih pozdravimo! Evo, dakle, dozvolite mi, pošto su mi upravo predstavnici određenih medija koji su ispratili ovaj skup danas, rekli su mi da kažem da je sramota da niko od medija, mainstream medija, nije došao da isprati najveći skup ove godine u gradu. To nisu moje reči, to su reči čoveka koji je ispratio sve skupove ove godine u Beogradu koji su se dešavali. Znači, zaposleni u RTS-u, sram vas bilo! Kolike su vam plate? Šta radite za taj novac? Obavezali ste nas pretplatom. Da platimo pretplatu za šta? Za ćutanje? Za prikrivanje istine? Ne znam šta misle ostali, ali obzirom... Da ćemo uputiti zahteve dolazećoj administraciji. Naši zahtevi su vrlo kratki, vrlo jasni. Ne postoji način da se ne razumemo. Dakle, naš prvi zahtev za dolazeću administraciju po prvom sastanku Skupštine, dakle, nakon prvog skupštinskog zasedanja, očekujemo da već za sutradan bude zakazana javna rasprava na temu vakcinacije. To je pod broj 1. Broj 2. Ne treba mi, kume, apsolvirala sam temu. Hvala ti. Znači, broj 2. Mi smo predali već 3 građanske inicijative u Ustavnom sudu za procenu ustavnosti zakona kojim se raspisuje obavezna vakcinacija. Sa drugom inicijativom stigli smo do Strasbura. Simbolika, možete misliti da je baš na Svetog Nikolu Strasbur uzeo našu inicijativu u razmatranje. Ima Boga. Znači, treću inicijativu smo predali pre nekoliko dana. Kasnije će vam se obratiti i naši advokati koji su prvi na liniji odbrane svih onih građana i roditelja u Srbiji koji se zateknu pred licem pravde da brane svoje pravo da odlučuju o svoje deci. I treći zahtev, naravno, izmena, hitna izmena zakona kojim se propisuje obavezna vakcinacija. Kako će da je nazovu, mi ne znamo, ali mi apsolutno ne želimo da plaćamo nikakve penale za one odluke koje donosimo u ime naše dece, odnosno u ime našeg zdravlja. Da ne bi neko rekao da je Srbija ima prečih problema, pošto Srbija ima mnogo problema, mnogo nagomilanog đubreta ispod tepiha koje nije počišćeno, a koje treba da se počisti, da bi ovde procirkulisala jedna čista energija. Znači, prvo i osnovno, pripremili smo predlog nacrta za izmenu zakona tako da uposlenici ne moraju ni to da rade. Dovoljno je da glasaju, kao što su naučili. Na zvonce, zvrri. Građani su slobodni. Znači, imaju varijantu da biraju, da pokažu ko su i šta su. Pošto mi nemamo više vremena za gubljenje. Ja kad sam ušla u ovu priču i kad sam postala aktivista pre 5 godina, znači, moja deca su bila 5 godina mlađa. Moje starije dete sada već punoletnik. Znači, šta ja treba čekam, postane baba da mi neko kaže da ja imam pravo da odlučujem o svoj deci. Ma nemoj. A umeđu vremenu, šta? Prođe 30 godina. Kao što je prošlo 30 godina, ja evo pamtim 30 godina praznih obećanja. Ali uprko svemu, neću da idem odavde. Nek ide odavde onaj kome ova zemlja ne valja. Ovde žive počteni, čestiti ljudi koji imaju šta da kažu, imaju šta da pruže, ne samo Srbiji, nego celoj planeti. Znači, dosta nam je više svih trpljenja, svih nepravdi. Nastavljamo sa govornicima kojih je danas, Bogu hvala, više nego ikada i ljudi dolaze iz različitih, da kažem, profesija. Danas je sa nama i srpski baš čelik. A ja znam na koga se to odnosi, ja znate i vi. Molim vas da pozdravite jednog slobodnog mislioca, jedan sportski duh. Petar Čelik je sa nama, senior. Hvala na pozivu. Izuzetno sam počastvovan
što nas ima ovde u tolikom broju, a to kazuje da ima jedna velika snaga koja nas povezuje, a to je naš opstanak i opstanak naše dece. I kad je to u pitanju, mi ne možemo biti ravnodušni i ne možemo dozvoliti da strani državljani odlučuju o našoj sudbini, o sudbini našeg naroda i naše Srbije. Mi moramo biti dostojni svojih predaka koji su ovu zemlju branili od najezdi raznih hordi. A sada horde hoće da nam organizovano dovode ovde. Hoće da jednu trećinu nas proteraju. Naša omladina se iseljava u inostranstvo. Drugu trećinu hoće da zaplaše, a treću da vakcinišu i da naprave od njih autistične građane. To im nećemo dozvoliti. Ovaj skup danas ovde pokazuje da i bez posebne organizacije može dovoljno da nas se skupi, da se izborimo za ono što smo naumili, a to je sloboda i na to imamo pravo. Neće ovde neko ko ima hrvatski pasoš i ko ima pasoš Izraela da odlučuje o našoj sudbini i da izigrava struku. Nisu oni nikakva struka. Oni su strani agenti, plaćenici. I mi ćemo lako sa njima izaći na kraj. Sledeći put, kad budu krenuli sa prisilnom vakcinacijom, onda će nas biti toliko da neće oni verovati. Bežaće. Pokušaće da beže, a ćemo ih pohvatati. U kalezima da isprovodimo Terazijama, da svi pljuju po njima i da odgovaraju za to što rade. Ne može neko da otima deo naše teritorije. Ne može neko da gradi na Beogradu na vodi najveću džamiju, a da nas to ne pita. Naši preci su ginuli da bi mi bili slobodni. I onda dolaze neki koji su se ušunjali. 200.000 ustaša su preobučeni u partizane, dovedeni u ovaj Beograd. I to su oni koji nam uvaljuju vakcine. To su oni koji su podigli nacionalsocijalizam u Nemačkoj. To su oni koji kupljuju borske rudnike. To su oni koji nam reke zatvaraju u cevi. Oni koji hoće da nas pobiju, ali su se prevarili, jer ovo je zadnji zid odbrane. Od danas, od ovog dana, ništa više neće biti kao pre, a posebno u ovoj godini. Onog momenta kad su se odlučili da nekome otmu dete, da prodaju decu, da prodaju teritoriju, onda su ljudi mislili to se dešava nekima. A sada smo svi mi ti neki. I uveli su program da nas sve vakcinišu. E na to nisu računali da ćemo se onda svi dići. To neće proći. U Srbiji ima, kad se sabere policija, žandarmerija i vojska, manje od 50.000 ljudi, a nas još uvijek ima 5 miliona. A 100.000 je dovoljno. I uvijek je bilo u istoriji dovoljno samo 100.000 pravih Srba da reše taj problem. I rešit ćemo ga i ovog puta. Prema tome, priča o vakcinaciji je ono što će nas okupiti. Tu nema političkih partija, tu nema podela, tu nema razloga da ne budemo složni. Ko želi da se vakciniše,
neka izvoli, mi mu ne branimo, ali našu decu neće moći prisilno da vakcinišu, jer ćemo se mi boriti i daćemo život za odbranu svoje dece i budućnosti, kao što je uvek bilo kroz istoriju. I dolazili su okupatori i radili su šta su hteli. Sad imamo novog okupatora, pomognutog od domaćih izdajnika. Nismo slučajno ispred ove zgrade. Ovde je leglo dezinformacija. Oni nas lažu. Oni nam govore da zastupaju struku, a majke djece nisu struka. Ko podiže ovu decu? Majke! Dajte podršku našim majkama! Aplauz za naše majke! Nas slomiti neće, braćo i sestre. U narednih mesec dana treba da se desi ono što svi iščekujemo, da postanemo slobodni, izvinite. Da postanemo slobodni. Dakle, 3. juna, to je za par dana, ova vlast gubi legalitet i ona postaje nelegalna, nezakonita vlast. Ne dozvolite da to ponovo legalizuju. Jer ako to ponovo legalizuju, onda će biti legalizovano to što rade, pa i vakcinacije. I bit će legalizovana izdaja Kosova. I bit će legalizovano otimanje dece. I onda će globalisti i oni kao Marina Abramović da sprovode satanizam, a to su već počeli time što je ona dobila cifru koju je dobila u dinarskim sredstvima podeljeno sa kursom dolara, i ta cifra iznosi 666. Mi to prepoznajemo. I neće oni nama ovde nekrofiliju da prodaju. Nek oni to rade u svojim kućama. Nek oni vakcinišu svoju decu. Ali oni to ne rade. A hoće da to radimo mi. E tu se malo prevarili. Jer mi imamo gene starije od njih. Mi smo Lepenci i Vinčanci. I mi smo Sloveni. Cela Evropa, Afrika, Azija, pa i Amerika je bilo nekad slovensko carstvo. Srpsko. Svi su bili Srbi. A ti koji se toga odriču i pokušavaju da nas unište, znamo to čemu služi i znamo da oni ne mogu uspeti ako smo mi jedinstveni. A mi jesmo jedinstveni. Potrebno je samo 100.000 nas da se skupi na jednom mestu. Oni padaju jer će nas ceo svet podržati i znaće da oni nisu legalna, legitimna i zakonita vlast. Mi imamo pravo na odštetu, na ratne odštete od Prvog svetskog rata, od Drugog. Za ovaj zadnji rat imamo pravo na odštetu za trajnu štetu koju su nam naneli bombardovanjem sa osiromašenim uranijumom. Ako ovi ostanu na vlasti, onda mi tu štetu nikad nećemo naplatiti. Zato je bitno, nemojte izaći na njihove lažne nameštene izbore. Mi treba da biramo, a ne oni, jer oni broje glasove. A Stalin je rekao, na izborima uvek pobeđuje onaj ko broji glasove, a ne onaj ko je birao. Znači, do 21. juna treba situacija da se razreši.
oni nemaju više pravo od sad pa u naredna dva dana i dalje da izigravaju da su legitimni predstavnici vlasti ove zemlje. Za dva dana oni to pravo gube i ostajem im sam onaj jedan u pelenama koga je Bog kaznio. A on će puzati. On će puzati i pričati da on nije ništa kriv, da on ništa nije znao. A puzao je i u Briselu. I u Briselu je puzao. I to je Dačić posvedočio. Ili Vulin, sve jedno isto. B. Isto, pakovanje. Nećemo im dozvoliti, moramo to rešiti pre 21. juna. Braćo i sestre, molim vas, budite složni, kao nikad u istoriji. Do 21. juna moramo sve da rešimo i onda smo slobodni. Slobodni! U to ime sad vas pozdravljam. Pre nego što nastavimo, ja bih voljela da se u ime organizatora, dakle građanske inicijative za neobaveznu vakcinaciju i udruženja prava na izbor, zahvalim svim onim ljudima, pojedincima i grupama koje su na putu ovog našeg zalaganja dali svoj doprinos za slobodu izbora. Neki od njih, nažalost, nisu više među nama, ali zaslužuju da se pomenu. U to ime zahvaljujemo se pokojnom doktoru Todoru Jovanoviću. Zahvaljujemo se doktor Petar Ivanovskom, doktor Slađani Velkov, doktor Branimiru Nestoroviću, doktor Borislavu Kamenovu, doktor Aleksandar Radojeviću, doktor Bojanu Cakiću, doktor Jovani Stojković, doktor Oliveri Savić, doktor Željko Poljaku, doktor Đuli Rušinović Sunara, doktor Srećko Sladoljevu, doktor Lidiji Gajski, doktor Almi Demirović. Zahvaljujemo se i naučnim radnicima i javnim delatnicima koji su pružili podršku roditeljskoj borbi za slobodu izbora pri vakcinaciji. Doktoru Vladimiru Dimitrijeviću, doktoru Miši Đurkoviću, doktor Miri Sovilj, doktor Hajri Mujović, doktor Branislavu Ristivojeviću, doktor Matej Černić. Zahvaljujemo se i doktorki Nadi Kostić, mada nismo imali do sada apsolutno nikakvu saradnju, ali zahvaljujemo se svima koji koriste priliku da u javnom prostoru potegnu ovu temu. Dakle, zahvaljujemo se i bratskim udruženjima iz Hrvatske. U pitanju su udruženja Roditelj odlučuje i Hura. I ovoga puta želimo da se zahvalimo i Toniju Cetinskom, koji je pre tri dana uputio pozdrav i poziv na naš skup. A pošto mu je danas rođendan, evo mi mu čestitamo odavde rođendan i želimo mu da sljedeći rođendan, kao i mi, dočeka slobodno. Zahvaljujemo se i udruženjima iz Bratske Slovenije, Bosne i Hercegovine, Makedonije. Zahvaljujemo se pojedincima iz Bratske Crne Gore. Pozivamo ih da se i oni udružuju među sobom, da objedine borbu jer ćemo lakše se rešiti ovih okupatora. Nekoga da ne zaboravim, znači zahvaljujemo se organizacijama, Centar za život, Porodični sabor, Udruženje Ćirilica, Klubu Carostavnik, Sindikatu zaposlenih policije. Zahvaljujemo se Monahu Antoniju. Zahvaljujemo se Udruženje Pravda i pravo koji nas podržavaju sve ovo vreme. Zahvaljujemo se medijima koji doprinose istinitom informisanju građana. Naravno, njega neću da zaboravim, pa čekaj, mora nešto da ostavim za kraj. I naravno, pa kako da ne pomene, ima tu još puno javnih ličnosti, ali evo, svi znate da je se u proteklom periodu oglasio i naš šampion Novak Đoković. Hvala, brate Đokoviću, dao ti Bog zdravlja i sreće i da osvojiš sve što se može osvojiti, ne samo u sportu, nego na planeti, u ovom životu. Hvala u ime svih roditelja koji se zalažu za slobodu izbora. Pošto smo tokom ove pripreme stalno nailazili na pitanja, odnosno, da kažem, ograđivanja određenih pojedinaca i grupa koji su rekli ne možemo da se deklarišemo zato što među nama ima i oni koji su za ili protiv vakcinacije, mi ovde nismo došli da raspravljamo da li smo za ili protiv.
Mi smo ovde došli da se založimo za naše pravo da svako odlučuje u ime, sopstveno ime i u ime svoga deteta. Kada je krenula sva ova kampanja, ovaj progon nevakcinisane zdrave dece kroz kolektive, prvo mesto gde se videlo da nešto ne funkcioniše kako treba, to su bile u stvari predškolske ustanove. Dakle, u predškolskim ustanovama roditelji su naišli na izjave tipa ne možete da dovodite dete ako nije vakcinisano, ne možete ovo, ne možete ono. Međutim, ma ja kažem ua, ua, ali nije sve crno. I u sistemu ima ljudi koji rade za nas. Dakle, imali smo iskustvo da recimo roditelji koje prijave Centru za socijalni rad zbog nevakcinacije, da roditelji u samom Centru za socijalni rad naiđu na zaposlenog koji s fioke vadi naše zahteve za potpunim informisanjem i kaže roditeljima predajte ovaj papir i ne bojte se ničega. Hoćemo da ih pozdravimo, hvala vam, hvala vam. Naišli smo i na vaspitače, na pedagoge koji se ne plaše da kažu ono što misle i koji su tu da poštuju zakon, da sprovode i poštuju zakon. Dakle, zakon kojim se reguliše školstvo u Srbiji zove se Zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja i svi zaposleni u predškolskim i školskim ustanovama su u obavezi da poštuju taj zakon kao i Ustav Republike Srbije. Ustav Republike Srbije kaže da ni jednom dete ne može mu biti onemogućeno školovanje. Dakle, svaki roditelj ima pravo da školuje svoje dete u skladu sa svojim uverenjima, kakva god da su ta uverenja. Znači, ja vas molim da ovoga puta pozdravite ženu koja je medicinska sestra, ujedno i vaspitač u jednoj od ustanova u gradu, koja je majka i baka, Biljana Ilić. Dobar dan, deco, dobar dan, dragi roditelji. Ovo je jedan od najvećih roditeljskih sastanaka koje ja danas držim i hvala vam za to. Imate moje ogromno poštovanje i moj veliki naklon za ono što radite, jer radite ispravnu stvar i nemojte nikada da vas neko dovede u sumnju da nešto grešite. Znate, mi smo se rodili kao slobodna bića, i svojom slobodnom voljom smo odlučili da rodimo još jedno slobodno biće. Tako da je naša obaveza, naše pravo i nešto što mi dugujemo našoj deci da ih štitimo, borimo se za njih svim silama i ne dozvolimo nikom, ali apsolutno nikom da ih dovede u bilo kakvu situaciju gde mogu biti ugroženi. Neki od vas prisutnih roditelja su verovatno u nekom trenutku stupali u kontakt sa mnom za savete, podršku, pomoć pri problemima na kojima su nailazili direktno kada je priča o vrtiću, gde su vrtići zapravo pokušali da sankcionišu boravak dece koja su nevakcinisana time što su ih uslovljavali da donose vakcinalne statuse i samim tim im sprečili boravak u vrtiću. Moram da vam objasnim jednu stvar. Dakle, kada ste konkurisali za upis u vrtić, nigde nije stajalo kao uslov da dete mora biti vakcinisano. Samim tim ste imali priliku i pravo da upišete vaše dete. A zatim kada ste upisali vaše dete u vrtić, onda se pojavila nova prepreka, a to je da morate doneti karton gde će biti napisano da li je dete vakcinisano ili ne, što je takođe protivzakonito. Ja vam kažem i tvrdim odgovorno, kao neko ko dugo godina radi u vrtiću, i radila sam na svim aspektima što se tiče vrtića, na svim poljima, da niko nema prava to da vam traži. Zapravo, medicina je ubacila vruć krompir u ruke vrtićima i na taj način uslovila roditelje da moraju da vakcinišu svoju decu.
E pa ja imam poruku za sve zdravstvene radnike, iako su oni moje kolege, da mi nećemo to da radimo. Odnosno, ja lično neću to da radim. Neću koristiti reč struka jer smatram da ne pripadam struci koja trenutno radi ove stvari sa našom decom. Moja profesija jeste da brinem o deci, da ih volim, čuvam, pružim im podršku i ljubav dok njihovi roditelji nisu tu. Znate, simpatična situacija ovih dana se pojavila, kaže socijalna distanca. Gospodine koji si propisao pravila trenutnog ponašanja zaposlenih u vrtiću, očito ne poznaješ rad sa decom, jer moja profesija ne prepoznaje socijalnu distancu u bilo kom smislu te reči. Ja neću nositi masku. Ja neću držati distancu od deteta koje plače. Jer moja moralna obaveza i moja savest mi nalažu da radim onako kako Bog je rekao. I za kraj mogu samo da kažem još jedno, a to je da postoje ljudi koji iskreno i iz srca rade svoj posao. Nadam se da to nisam samo ja. Pozivam sve one koji na bilo koji način utiču na život deteta, na podršku porodici, da razmisle o tome, o ovome što ću sada reći. Vrtići ne prepoznaju decu po bilo kakvoj razlici. Dakle, za nas ne postoje bolesna i zdrava deca, ne postoje pametna i manje pametna deca i isto tako ne bi trebalo da postoje vakcinisana i nevakcinisana deca. Ja kao profesionalac sam svesna da ja i svi ljudi koji rade sa decom stvaraju buduće društvo. Buduće društvo ne može da se zasniva na trenutnim predloženim merama, a to je da se na jutarnjem prijemu sa nekim tamo toplomerom puca detetu u glavu. I sve to će uraditi neka teta pod maskom. Znate, dete od godinu dana prati isključivo facijalnu ekspresiju čoveka koji mu prilazi. Prema tome, meni je onemogućeno da na bilo koji način pokažem detetu da sam mu ja prijatelj, zato što sam pokrivena maskom. Danas je trenutno jedan od najzdravijih skupova ovde koje ja vidim i veoma sam ponosna na to. Ovo je skup koji je fizički i mentalno najzdraviji skup na planeti. Nema maske. Znate, mi smo u obavezi da čuvamo našu decu. To nije stvar dobre volje. To je naša obaveza kao roditelja, baka, deka, kumova, prijatelja i na kraju nas kao vaspitača. Prema tome, izvršavajte vašu obavezu, na dobrom ste putu. A oni koji pokušaju da učine nešto, da nam bar malo poremete ovu borbu, poručujem da neće im proći. Za kraj ću vas samo pozdraviti jednim mojim sloganom koji sam napisala u jednom trenutku svoje inspiracije, i poslati poruku svima onima koji trenutno misle da smo mi ovde neki zaluđeni i sluđeni stanovnici ovoga grada i svih ostalih gradova. Pustite dete da bude dete.
da juri komete i stvara planete. Jer dete ne zna da je dete. Vaše je da ga volite i razumete. A ono jedino što ne smete, to je da razočarate dete. Hvala. Neću dugo da najavljujem sledećeg govornika, zato što svi znate o kome se radi. Advokat Ivo Strujić. Hvala. Dragi slobodobni ljudi, vi koji se već godinama nazivate raznim imenima, kao što su antivakcinaši, strani plaćenici i još znamo kako. Dragi roditelji, vi i samo vi znate šta sve svakodnevno doživljavate i kako se budite i kako spavate sa ovakvim progonom koji se prema vama sprovodi. Ovde smo svašta čuli danas i nema nekih novih reči. Ono što je važno, to je da se malo okrene svetlo ka vama. Ovde se stalno pravi i oglušuje o činjenicu da ste vi ugroženi, da smo mi ugroženi, da su deca ugrožena. Ovde su pogaženi svi mogući zakoni. O Ustavu da ne govorimo. A evo, i sve, sami smo se pozivali svi od govornika na te ustave, na Ustav i na zakone. Ali moramo jednu stvar da znamo. Svakog dana, u svakom trenutku se sve to gazi. I to bezočno se gazi. I sad smo mi navikli da slušamo često da Ustav i zakone gaze građani. Međutim, morate da budete svesni da jedini koji gaze Ustav i zakone su oni koji treba da ih najviše štite, a to su pravosudni organi, sudije koje neću da nazivam kolegama. Mislim da je potpuno bespredmetno da govorimo o članovima zakona, kada oni za te koji trebaju da ih sprovode ne postoje. Svakodnevno ste mnogi od vas svesni i bili svedoci kako ste proganjani u domovima zdravlja, da ne smete da odvedete dete na lekarski pregled, jer ne znate šta vas čeka tamo. Ne daj Bože da ne smete da odete u sud, jer znate da vi nećete biti okrivljeni kome će se poštovati prava, nego ćete biti najveći satanisti. Kada vama sudija u sudnici, u sred suđenja, kaže, kolega, pa znate šta sve piše u zakonu, kad bih ja to sve poštovao, gde bi mi bio kraj? Ja sam onda rekao, kolega, vi onda ne smete da se nazivate kolegom, mi nismo kolege! Dragi roditelji, svi mi ovde smo roditelji, ne možete ni na koga da računate. Moramo sami da se izborimo za to. Ne možete se pozivati na zakon koji niko ne poštuje. Poštuje se samo deklarativno, ali tako? Međutim, morate uzeti stvar u svoje ruke. Mora da se vidite vi. Da se vidi da ovde nije, da se ne radi ovde o nekim satanistima kako vas godinama nazivaju sve nas ovde. O kakvom zakonu pričamo? Evo, mi se sada nalazimo ovde, par metara od Ustavnog suda. Taj Ustavni sud, da znate, te eminencije su rekle da nije zakonom zabranjeno da dete ide da se upiše u školu, već da je zabranjeno da dete ide u školu. To je sramota. Mene je sramota što sam pravnik, što sam advokat. Sve nas treba da bude sramota. Ko će da ti sudi? Možda je nekad, ja sam odgajan tako, da kad vidim sudiju, da osjećam strahopoštovanje, jer znam da je to nešto uzvišenije, da znam da će to da te štiti. Međutim, sada sa ovom temom vakcinacije, zamislite, tako beznačajno temom vakcinacije, došli smo do toga da su sve pogazili. Sudije su pogazili sve. Sudije, kad im uđete u sudnici, gledaju vas kao sektaša, kao zlotvora koji će da ubije dete kući. To ne sme da se radi. Sudija ne sme da ne poštuje zakon.
drage moje sudije, ako ga vi ne budete poštovali, nemojte se pozivati na njega kad ga ljudi ne budu poštovali. Još jedna stvar, evo vidimo, često čujemo, pa mi ne znamo čemu se radi, mi nismo upoznati s tom temom. Godinama se priča o ovoj temi, godinama se zanemaruje problem svih nas i svih vas. Znate kako, neznanje škodi, ne može na neznanje da se poziva onaj koji mora da zna jer je na odgovornim funkcijama. Ne može! Možete vi da ne znate, oni ne smiju da ne znaju. Tako je. Posebno se obraćam svim kolegama pravnicima, advokatima, profesorima prava. Kako može profesor ikada da obori nekom na pravnom fakultetu, a samo mi znamo kako se tortura vrši na pravnom fakultetu, ako se na svakom koraku ništa ne poštuje? Kako možete da ćutite? Vi ste teoretičari. Kako nije sramota? Vi ste i roditelji pre nego što ste postali možda ti profesori ili bilo šta što ste postali. Vi ste pre svega ljudi, pa onda možda profesori, advokati, sudije, to je nebitno. Bravo! Bravo! Sramota me je mnogo puta što sam ja pravnik, što sam svaki put imao poštovanja prema nekom kome sada ćuti. Ko ćuti? Još jednu stvar da vam kažem. Medicinske sestre, to je do skoro bilo po meni i mislim trebalo bi da bude jako časno zanimanje. Jako teško i časno zanimanje. Međutim, ovim što smo videli, to je skroz pogaženo. Medicinske sestre najviše krše roditeljska prava i zakone. Ja ne znam, verovatno se to radi pod nekim nalogom, međutim, tome mora da se stane na put. Ne možete vi, dragi roditelji, da se borite da struka lekarska ili advokatska bude bolja. Mi sami moramo da se izborimo u okviru naše struke. Lekari moraju sami da se izbore za slobodu govora i mišljenja, o profesionalnom integritetu koji je pogažen. Dajte slobodu lekarima da kažu ono što misle. Imaju pravo kao 30 godina rada u toj struci. Tako da, toliko od mene, samo napred, ja predlažem da se svi ti koji krše zakon stave na spisak i da se javno obelodanjuje svako taj koji neće da krši zakon. Hvala. Imamo još 3 ili 4 govornika do kraja, gledat ćemo da ubrzamo, evo kiša počinje. Molim vas, svi koji ste rasuti okolo, primaknite se da nas slikaju sve odavde sa terase, gore novinari koji se skupljaju, da vide koliko nas ima, jer vas ne vide kada ste tamo povučeni. Obratit će vam se Aleksandra Alvirović-Babić, majka deteta oštećenom Torlakovim vakcinama, koja je tu štetu dokazala na sudu. Pozdrav svima. Obraćam se kao majka deteta oštećenog vakcinom i kao pedijatrijska sestra. Ja se izvinjavam što ću ja moj govor da čitam, jer plašim se, poneće me emocije i reći ću ono što ne bi smela da kažem ili ću previše emotivno da reagujem. Moja sumnja o ispravnost vakcina kao imunizacija vakcinama počela je onda kad je moje dete posle primljene vakcine ostalo nepokretno. Trajno oštećen i ne samo on, već još mnogo dece. Više od 10 godina smo u sudskom postupku, a ja se svako jutro budim i svako veče postavljam sebi pitanje šta sam uradila svom detetu sebi, jer je moje dete mene pita zašto si me odvela na vakcinu, zašto si im dozvolila da me uništi mi život. Svakodnevno gledajući muke mog deteta, nemoć, iscrpljujuće vežbe, nabavke ortopedskih pomagala, ja držim za ruku dete od 30 godina, to je već čovek. Jer ne može da ide samostalno. Njegova bol je i moja bol i njegove rane su i moje. Moju sudbinu ne sme da doživi ni jedan roditelj, a ni jedno dete. Da vam kažem, kazna za dobijanje vakcine je velika, ali kada vam vakcina uništi život deteta, cele porodice, onda je večna kazna. I novčana kazna ne može da boli kao bol koju trpi moj sin i ja. Kazna se plati i sa robije se izađe. Ali posledice s kojima živimo i ja i moj sin i cela porodica traju večno. Proizvođač se ovde
ograđuje da je uputstvo za vakcine napisao neželjene reakcije. Lekar se poziva na obavezu, preporuku i znanje struke. Država se ograđuje zakonom. Struka kaže vakcina je najefikasniji i najbezbedniji način u borbi protiv zaraznih bolesti. E pa ja vam kao struka kažem, dokle god postoji i najmanja mogućnost neželjenih reakcija posle primene vakcine, a postoje mnoge što i proizvođač potvrđuje u uputstvu vakcina, se ne može smatrati najefikasnijim i najbezbednijim načinom sprečavanja bolesti. Odgovornost države izostaje. Briga o deci sa posledicama vakcine je samo roditeljska. Prema tome, ako država samo potpisuje obavezu, a nema odgovornost, ako je samo roditelj sebi nametnu krivicu i odgovornost, zašto ne bi roditelj mogao da odluči o vakcinaciji deteta? Nijedno slovo zakona ne reguliše obavezu države da će dete oštećeno vakcinom obeštetiti na bilo koji način. Prisila ne, obaveza ne, jer je ne postoji odgovornost. Ako je Srbija odgovorna država, onda je molim da bude odgovorna prema svima. A ako je Srbija zemlja slobode, onda mora biti i slobode izbora. Hvala vam svima. Evo, pokušavamo. Hvala svim govornicima. Sada ću je na binu da izađe žena čije ime ste verovatno svi već čuli do sada 1000 puta. U pitanju je Marija Stojaković, koja je zahvalna što su roditelji Srbije čuli sve ono što treba da čuju, jer je prevela na hiljade i hiljade dokumentaraca. Maro, hvala ti na svemu. Dobar dan svima. Hvala što ste došli danas. Ovo je jako važno, zato što ja već godinama prevodim medicinske stručnjake iz celog sveta koji nisu na platnom spisku farmakomafije. Ja mislim da oni zaslužuju da budu, da ljudi mogu da čuju šta oni ima da kažu, ne samo sa dokazima gde dokazuju da vakcine su u stvari biološko oružje koje se koristi za smanjenje populacije, i tu više nema nikakvih zavera. Znači, uopšte nemojte da sumnjate u to. Jer ako postoji proizvod za koji njihov proizvođač ne daje garanciju, a piše da može da ubije, ja se izvinjavam, ali taj proizvod ne bi smeo da postoji. Ja sam pre 2 godine tužena. Ja sam jedna od 43 osobe koja morala da daje izjavu policiji. Kada sam ih pitala zašto su me tužili, rekli su da prevodim šarlatane i lekari koji apsolutno po njima ne rade za farmakomafiju, i po njima to znači da lažu. Svako ko gleda ove lekare, virusologe i te medicinske stručnjake koji se ne plaše da kažu pravu istinu o vakcinama, to svako treba da gleda. Imate na internetu jako puno prevedenih klipova. Ja sam lično prevela sigurno 400 klipova o vakcinama i zdravlju. Ja to radim zato što odavno znam da sve poremećaje kod dece u razvoju, nažalost, možemo da krivimo vakcine. Ne mislim tu samo na epidemije autizma i raka koje danas vidimo. Govorim o oštećenjima kranijalnih nerava, govorim o oštećenjima očiju, sluha, govora, motorike. Pogledajte, ja radim sa decom više od 30 godina i ja vidim šta se dešava i šta se radi. I zato mora da se sazna istina. Mi ne smemo više da budemo za njih samo tržište gde će oni prodavati svoje otrove. Iako nemaju dokaze da uopšte virusi mogu da uzrokuju bolesti, nemaju jedan jedini dokaz, a oni prave vakcine protiv virusa koji nama ne mogu ništa, jer ih naše telo pravi. Istina mora da se sazna. I molim da ljudi krenu da šire istinu. Razgovarajte sa komšijama, razgovarajte sa svima. Laži više ne smeju da postoje na javnoj televiziji,
jer oni rade za farmakomafiju, to su njihovi glavni sponzori i zato istina ne može da izađe na videlo tako lako. Na vama je da širite dalje. Hvala. Sigurna sam da znate i sljedećeg našeg govornika, to je čovjek koga sam ja zvala tri puta ove nedelje. Da ugovorimo termin, novinar Svetskog glasa, a naše gore list, Johnny Bosnić. Pozdravim svi ovde ko su između 99.99997% Srba ko su preživili virus. Bez vakcinacije. Dolazim ovde kao neki izuzetak, ja bi mislio u ovom grupom. Ja sam se sam vakcinirao mnogo puta i vakcinirao sam moje dece. Mi smo prošli preko pet kontinenta gde nema čista voda, da možeš veoma lako da umreš, a mi smo odlučili kao familije da se vakciniraju. Ali ja sam za izbor o tom pitanje, a ne neki diktat od političari ko ne znaju ništa uopšte o tome osim da uzme svoj deo profit. To znači šta mi pričamo danas nije pitanje vakcinacija. Pričamo o odgovornost. Odgovornost o deci. A ko nosi taj odgovornost? Naš je predsjednik ko se skloni u neke sklonište u podrum negde i samo očekuje poziv od inostranstvo o šta treba da se uradi sutru u jutru? Ili mi ko živimo za našom dece dan i noć i znamo kako je njihov život i koji su prioritet familija i obične ljudi? Spremao sam nekoliko bazične reči o tome da pričamo o principe ko su ovde uključeni. Zaštiti svoj život je prioritet jedan za naše dece kao mi roditelji. Prioritet jedan. Važnije nego novac, važnije nego posla, važnije nego koji kuću, koji kola, Bilo šta drugo nije ništa prema pitanje zdravstva naše deca. Da oni stiže gde smo mi danas, da oni odlučuju svoju budućnost i od njihove deca. Ta lanac života je to što drži srpstvo. Ako oni cepa taj lanac, nećemo biti kosmo. Bićemo nešto drugo. I kad si nešto drugo, oni može da te programiraju kako hoće. To znači, to je glavni lanac što treba da držimo do kraja. Dalje. Šta god možemo da učinimo da zaštitimo svoje deci, od nas se to zahteva. Ali obavezne zaštite ne smeju stvarati novi rizik. I ovde, kao primer, ja sam živio u Washington i tamo ima obavezna vakcinacija. Ne možeš da uđeš u javni školu bez vakcinacije. Mi smo mogli privatna škola platiti, a da tamo idemo. Ali ja sam istraživio mesecima koji su podaci potencijalne šteta. A naučio sam da u Kanadi naše državne vakcinacije nema živa unutra. A živa je glavni stvar koji je povezan za autizam. I tako sam letio u Kanadi, uzeo sam vakcine tamo, kupio sam mali frižider i na avion sa frižider na nogama sam se vratio u Amerika. Direktor škola meni je rekla: ovo se ne može, treba primiti naše vakcinacije. Ja sam rekao: uzmi vaše novčanik, broj koliko imaš tamo novac,
otvori vaše bankarski račun za ovaj distrikt školovanje i broje koliko tamo je novac i puta 10.000 taj novac plati mene zato što vama ja ću suditi u sud ovdje u Amerike i od vama uzet ću 100 miliona dolara ili dozvoli ovi kanadske vakcinacije. Priče bile 3 minuta, kanadske vakcinacije dozvoljene. To znači pare, novac, to su glavne cilj. To znači, ako dozvolimo vakcinaciju ovdje, to treba da bude nacionalizovana, ne privatna vakcinacija. To znači, ako Bill Gates nas voli, ako Bill Gates gura i vakcinacije da nas brani, on bi to nama poklonio. Ako neće nama pokloniti, mi ćemo to nacionalizovati i oduzmemo besplatno. To znači, nema tu profit. A dalje, zato što oni su autori tih vakcinacija, mi ne smemo dalje živjeti kao primitivci u neki kolonije bilo u džunglu. Ako štiti Srbin, vi ćete ovdje platiti isti šteta što bi ti platio u New York. To znači, moje djece štitiš, ti meni platiš 10 miliona dolara, ne 1000 dolara. To znači, ako znamo gdje je kičma njihov, to je profit i pare, samo tamo udarimo i ceo priče bit će završen. Ceo priče stoji samo na to. Ako neko ovdje misli da oni su pravili ovi vakcine za nas, da oni sedi u biro negdje i samo misli kako možemo da poboljšamo život Srba, pa ti si lud, ludi nego sam ja, da sam ja došao ovdje da živim. Ljudi me uvijek pitaju, zašto si došao ovdje iz Japana? Zašto si došao ovdje iz Kanade? Ti si bio bogat čovjek. Ali nisam živio u slobodu. A slobodu nema cena. Zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, koje je Ustavni sud odlučio da jednim katastrofalnim rješenjem odbaci. Povodom tog čuvenog rješenja mi smo podnijeli predstavku Europskom sudu za ljudska prava u Strasburu iz više razloga. Pre svega, sada ću po prvi put reći jednu činjenicu koju do sada nismo iznosili, a to je da je to čuveno rješenje doneto na sednici veća na kome je odlučivao paran broj sudija, odnosno 8 sudija. Ako to ne znaju sudije Ustavnog suda, kakvu pravdu da očekujemo u pravosudnom sistemu Srbije? Napominjem da je Ustavni sud odlučio, što je spomenuo i kolega Ivo Strujić, da djeca koja nisu vakcinisana mogu da se upišu u školu, ali u istu neće moći da idu. Jel to znači da će naša djeca slušati nastavu u dvorištu pored prozora učionice? Ovo znači da ovo sramotno rješenje koje je uzgredi protivustavno, toliko da ga ni jedna škola u Srbiji, napominjem škola, ne primjenjuje. I sva djeca idu u školu bez obzira da li su vakcinisana ili ne. Idu zato što smo se odlučili na građansku neposlušnost, jer kada nepravda postane zakon, otpor postaje obaveza. Sada dolazimo do diskriminacija, to je kada su, pored svih diskriminacija, kada su vidjeli koliko su bespomoćni na predlog gospođe ministarke za populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović, odlučili su da promene zakon o finansijskoj podršci porodicama sa djecom, gdje su odlučili da ucjenjuju roditelje za dobijanje roditeljskog dodatka time da sva djeca u porodici moraju biti vakcinisana. Kakva je to populacijna politika države Srbije? Je li to politika države Srbije ili farmaceutskog lobija? Šta je sljedeće, gospođo ministarko? Da li ćete sutra djecu sa zelenim očima ili plavom kosom ili nečim drugim ucjenjivati da bi imali sva druga prava kao i sva ostala djeca? Dokle planirate da idete sa diskriminacijom? Kako vas nije sramota? Ni ovo vam neće proći. Zato smo još prošle godine podnijeli inicijativu za ocjenu ustavnosti i ovog zakona. Ne mogu oni nas da napadaju koliko mi možemo da se branimo, a doći će dan kada će se situacija i okrenuti, kada će se oni braniti pred pravosudnim sistemom ove zemlje. Gospođa ministarka je u obrazloženju donošenja ovakvog zakona rekla da na taj način djeca pokazuju da pripadaju državi.
E pa da gospođi objasnimo da deca, ne pri, da deca pripadaju roditeljima, a ne državi. Tako je! Prirodno pravo svakog roditelja je da zaštiti svoje dete. I mi ćemo učiniti sve da zaštitimo našu decu. Stop prisilnoj vakcinaciji za slobodu izbora. Bravo! E, ja ću ispred građanske inicijative za neobaveznu vakcinaciju i prava na izbor, dva udruženja koje su organizovala ovaj protest, pročitati zahteve. Okej, okej. E, prvi zahtev je suspenzija i hitna izmena zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, ukidanja klauzule obaveznosti vakcinacije i usklađivanja istog sa, zakona sa Ustavom Republike Srbije, Univerzalnom deklaracijom ljudskim pravima, bioetici i Nirnberškim kodeksom i drugim pozitivnim dokumentima. Prekid progona lekara i nezavisnih intelektualaca koji iznose stavove različitih od službenog stava u medicinskim krugovima. Otvaranje što skorije debate po pitanju vakcinacije u svetlu novih medicinskih činjenica i saznanja i njihovo preispitivanje. U SAD je do sada isplaćeno na ime odšteta oko 4,2 milijarde dolara za oštećenja od izazvanih vakcinacijom. U Srbiji formirati fond za pomoć do sada oštećenoj deci i odraslima od vakcina dodatnim oporezivanjem farmakokuća i zahtevati od njih bezbednosti studije i odgovornost za posledice koje mogu da se dese onima koji prihvate vakcinaciju. I poslednja je izmena zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom u delu gde se roditeljima nevakcinisane dece ne priznaje pravo na roditeljski dodatak. Hvala. Ostalo je još dva govornika za danas. Ja vas molim za još malo strpljenja da ih poslušate. Prvo će vam se obratiti Sofija Đukić-Mladenović, majka deteta sa autizmom, a nakon nje sledi embriolog, odnosno klinički embriolog, doktorka Lela Šurlan, i ja vas molim da ih obe pozdravite. Pomaže Bog, braćo i sestre. Ja nisam stala na ovu binu, željna slave, i volela bih da se nikad nisam popela iz ovog razloga. Majka sam troje dece, treće dete zdravo, prvo dete zdravo, srednje problem. Prvo dete vakcinisan uredno, verujem lekarima, nisam razmišljala o tome. Drugo dete, rodite ga zdravo i pravo, postoji i medicinska dokumentacija na tu temu, onda se suočite, dok sam bila trudna sa trećim detetom, da se primećuje problem kod nje. Šta mislite, ko mi je zaštitio treće dete? Lekari. Od koga sam čula za vakcine? Da mogu da naprave ovo što su napravili? Od lekara. Ni od koga drugog. Ja ću morati samo da pročitam jedan moj komentar koji sam stavila, ali ne mogu više. Nauka nije kompletna. Imuni sastav se nakon porođaja edukuje kroz interakciju sa okolinom preko sluznica. On uči. Informacija o okolini preko šprica kojim se unosi prolongirana imunostimulacija koja traje nedeljama ili mesecima organizmu bez kontraučinka imunološkog sastava, samo sekund da prebacim, je pogubna. Dolazi do grešaka od kojih je najgora ona skretanje u autoimunost. U pozadini većine novonastalih bolesti tipa autizma, multiple skleroze, reumatidnog artritisa, šećernih bolesti kod dece, GBS sindroma kojih ima na desetine, krije se autoimunost. A nauka kada dođe do nerešivog problema i udari u zid, tu sve prestaje. O lekarima koji su ubijeni, a pričali su javno na ovu temu, nikom ništa. Što se teorija zavere tiče, one ne postoje. Postoje samo istina i laž. Pa svako svojom glavom neka misli. A ne da čitamo i gledamo teledirigovane portale i TV izveštaje. Ja samo želim da znate da postoji stečeni autizam, kao što je to slučaj sa mojim detetom, i pričam kao majka. Imam školskog druga iz osnovne škole koji je javna ličnost i zato ću iskoristiti ovu priliku. Imao je pravo i češće se pojavljivo na televiziji i počeo je da govori o tome kako smo mi antivakseri, kako smo glupi, ovakvi, onakvi, a ja poručujem mom drugu,
Aci Lukasu, neka se bavi sa svojim mikrofonom i pevanjem i neka radi ono što zna, a nas da pusti da živimo kako umemo i znamo. Hvala vam puno, to je sve od mene. Svako dobro od Boga. Molim vas, verovatno ste čuli svi, odnosno videli video na kome doktorka, klinički embriolog Lela Šurlan objašnjava o tome šta se dešava u organizmu kada neko dobije vakcinaciju. Ona je danas sa nama i ja vas molim da pozdravite ovu ženu. Da li se čujemo? Neću objašnjavati šta se dešava sa ćelijama više. Zamolit ću vas za mir u srcu i pokušat ću da dočaram šta osjećam da se dešava na nebu. Braćo i sestre u svetlosti, kako iz zatvorenih očiju osjećamo, kunjajući krajpeći, da vatre ima, pa otvorimo oči da vidimo miran oganj, a prenemo se radošću kad iz njega iskoči i zavrti se par varnica, vesnika sreće, kažu. Tako i Srbija otvara oči, vidi plamen i još ne veruje. Nek se prene radošću, jer su se varnice evo stvorile i o slobodi zbore. Izgleda da se budi sva planeta i sve se brzo odvija. Blagodarna vam je ova krpica zemlje koja se danas Srbijom zove. Što ste se usudili biti i roditelji, i učitelji, i čuvari. Roditelji ste zdrave i dobre dece koja će uzneti novu zemlju. Ne ljutite se na zbunjeni zdravstveni sistem. Deca su odabrala vas za majku i oca. Odabrani lekar i pristanak na medicinski postupak vaš su izbor, a slobodu izbora oduvek imate pred stvoriteljem. Učitelji ste sebi i svojim bližnjima. Ne gunđajte na posrnuli obrazovni sistem. Vi ste sada odgovorni da saznate i poučite onom koji izabere da čuje i dostojni predaka prosvetitelja. Čuvari ste svog čeda, porodice, roda na zemlji i roda nebeskog. Ne srdite se na urušeni bezbednosni sistem. Vi ste sada uzor i našim braniocima po službi. Čuvari ste poretka i zakonopravila. Slobodni smo da delamo, spoznamo istinu, odaberemo put. Vreme straha je prošlo. No, nismo li obavešteni, osvešteni i pozvani? Molim vas da danas odavde ponesete jednu sliku. Kao one varnice, neuhvatljivi u spirali idemo naviše. Jesmo i retkost i malo jača svetlost, ali ne zaboravimo da smo potekli iz starog, tinjajućeg, velikog stabla koje lagano plamti. Naše poreklo nosi odgovornost. Pomozimo, ne mračimo. Ljubimo bližnjeg svog kao sami sebe i istinoga Boga, baš kako beja smo pozvani, svim srcem, dušom, umom i snagom. Amin. E, ostalo je još. Hvala svim govornicima, hvala svim učesnicima, hvala svima vama, ali hvala i onim neprijateljima koji čine to što čine i prosto nas izazivaju da i mi samim tim budemo bolji, da im pokažemo da mi možemo bolje. Vi ste dokaz da se stvari menjaju u Srbiji, ja se nadam da ćemo brzinom svetlosti rešiti sve ove probleme, a rešit ćemo ih sabornošću. Braćo i sestre, hvala vam što ste danas bili uz nas i vidimo se uskoro opet, u ime Boga. Zbogom.